Gospon, jesi spreman? Da. Tutti frutti. Aha. Oho, muchachos. Jebo. Pa za takvu grabu ne uletiš. Kaj je rekao Matej da će stat, a? Aha, nema spida. Moglo je i bolje. Jasmina pisalo je double, ja ne razumijem. Da se preskoči, ne? Ajmo, čupaj! Nisam znao da je ovo, mislio sam da smo odmah na ovom panoramiku. Evo rupa od svista. Prolazim. Jebeno je ovo. Šlarpa se zadnja. Zipa. Ko je ovo? Ko je ovo konstruirao?
Super je i ovo. Double. Pričekaj. Gledaj, daleko da se stigneš pripremiti na ove kompresije, da ne moraš pedalirati, da ju ispumpaš, dobro? Opet mi kamenčići šeću po stazi. To je trim spot. A odi neko ispred, da nekog barem snimam. Ajde mali. Di me u grabu vodiš, jevem ti. Gledaj daleko, pick your line. Ja mislim da ovdje. I sad stop. Ide još. Uspio sam. O, mam ti. Drž ga. Sad je čak lakše. Pobrao mali, evo te, ovo je bilo zajebano. Blato nego ovo je. Bolje da je blato nego ovo. Bolje da je blato nego ovo je. Kuši bajk je težak, sam mi nosi. Di mi je dete i jebem li mu...
Oho! Dobre stepke, a? Malo gornja, pa da zabiđeš. Pazi, pazi. Oh! Navuko si me ko... Kocenje samo je. Odi, odi, samo odi, vozi. Dobijam ga na pravu. Aha, dobro si ga srezao. Šijak! Koliko linija, a? Super je ovo, ja te svaki put odem drugom linijom i opet je dobro. Kaj je bilo, kaj je bilo, kaj je bilo? Bježi, bježi, bježi. Da. Samo gas. Ja Srećković, dragi Bože. Jel da?
Kaj? Žica. Fletara. Ovdje ima i gripa.